je Dragana, koja je i sama korisnik implanta. Pa Dragana, ajde da krenemo od vas, da čujemo, vi ste upućeni u ovaj sastanak, niste gluva i nagluva osoba, vi ste između te dve kategorije, samim tim možete... Određena kategorija još uvek i to je prosto globalni problem, zaista ne možemo se svrstamo ni u jednu grupu, mi smo kategorije za sebe. 21. vek je, nove tehnologije, 20 godine u upotrebi, barem ovde u Srbiji, implantirano 1200 osoba do sada i sad imamo naše probleme koje želimo da prezentujemo kao nova kategorija gluvih osoba. Kako su vaše očekivanja od današnjeg sastanka? Moje očekivanje je da bar nešto bude preduzeto povodom poboljšanja našeg položaja. Imamo velik problema što se tiče osiguranja, samo 3 godine smo pokriveni, na svakih 7 godina dobijamo nove procesore i želimo da se to skrati, vreme čekanja na nove procesore, zato što oni se svakodnevno koriste, trpe sve klimatske promene na nama, oštećuju se, vremenom se troše i jako brzo, retko koji dočeka 7 godina, uglavnom se kvare oko 5. godine i to sve sami moramo da isfinansiramo, a verujte da su troškovi jako skupi. Samo jedan kablić, evo pokazat ću vam, on košta 17.000 dinara. A da ne pričam o ostalim delovima koji periodično moraju da se menjaju. To su poklopci za mikrofon, poklopci za baterije, to sve na po 3 do 5 meseci mora da se menja i jako puno košta. Kako je izgledao život pre implanta? Jako je bilo teško. Znači, ja sam trpela konkretno jako gluvoću 2 godine. Imala sam podršku muža, a pored njega sedim i preko transkripcije uživo pričamo, tako što on priča u moj telefon i ja čitam šta on meni saopšta. Tako da moj socijalni život nije postojao. Nisam se družila, trpela sam izolaciju. Između ostalog naglašavaju i to da na današnjem sastanku će biti reči i o tim svakodnevnim problemima i u komunikaciji, ali i na poslu, pominje se i diskriminacija. Između ostalog se i priča o izjednačavanju invaliditeta sa svim ostalim invalidnostima i isplatama invalidnina. Je li vama priznat invaliditet? Priznata je u procentu do 80%, koliko je meni poznato, ukoliko je prisutan pravilan govor. Ako postoje problemi s govorom, onda je to povećano na 90%, ali mi prosto kad skinemo ovaj aparat, i pošto ja zavisim od njega, ja sam potpuno gluva osoba. I svaki dan je stres da će da se uključi, da će da radi, da će ja moći da funkcionišem toko dana. Sve mi to zavisi od tog jednog aparata. Drugo, RFZO samo jedno uvo finansira. Ja sad imam samo pola zvučnog polja, a mogla bi da imam 2. Pošto su šiparni organ, ja bi trebala da imam 2 uha, funkcionalno. Milena, vi imate 2 dece. Koje su takođe korisnici implanta. Jesu li oni rođeni sa oštećenjima? Da, rođeni su. U stvari, kod nas je recesivno nasleđivanje gena, tako da smo se odmah odlučili za implantaciju, za procesore. Sad, slažem se sa Draganom sve što je rekla i došla sam kao majka da podržim. Najveći problem je ta zamena, recimo, koja nam je tek na 7 godina. To bi bilo jako dobro kad bi se smanjile bar godine za zamenu i slažem se u svemu što je ona rekla, to je isto i delovi. Delovi su jako skupi, tako da ja kao majka sa 2 dece možete da zamislite, tako da... Kažu da su se predstavnici koji će ući na sastanak sa premijerom i resornim ministrima, kažu da su se više puta obraćali nadležnima, da su više puta čak i razgovarali sa njima, ali da do sada nije bilo konkretnih rešenja o svemu ovome što smo pomenuli. Kakve su vaše očekivanja od današnjeg? Pa, nadamo se boljem, nadamo se pozitivno. Šta bi po vama konkretno bilo najneophodnije da se učini? Pa najneophodnije ima dosta stvari, ali ajde da izdvojim je ta zamena, definitivno zamena procesora, kažem da se smanje godine, pošto je zamena tek na 7 godina i druga stvar bi možda bila ti delovi. Kažem, ima dosta stvari, ali ajde da izdvojim te 2 delovi. Znači imamo, jako su skupi delovi, često se kvare, pogotovo kod male dece.
Tako da, eto to. Hvala vam puno što ste govorili za našu televiziju. Dakle, ja pretpostavljam da je upravo i počeo sastanak ministra resornih, odnosno premijera i resornih ministara sa predstavnicima protestnog tima za borbu prava gluvih i nagluvih osoba. Mi smo čuli njihova iskustva. Ja sam konkretno pričala sa osobama koje su korisnici implanta i koji im omogućava da nas čuju i da sa nama neometano komuniciraju. Međutim, na sastanku će biti i oni koji nisu korisnici implanta. Između ostalog, sumirala sam njihove zahteve, a to je da se invaliditet, odnosno oštećenje sluha, uvrsti i izjednači sa svim ostalim invaliditetima i pre svega da se isplate invalidnine koje, kako su oni i naglasili, ne smiju da budu luksuz u 21. veku. Takođe, oni su na protestu 25. marta naglasili da oni ne traže privilegije, već da traže jednakost. Mi, Mija, ostajemo da sačekamo kraj sastanka i da čujemo epilog. Hvala ti, Anđela. I u nastavku ćemo se baviti ovom temom, a i u narednim minutima.